Reče da bi došli. Čekamo početak nove sezone. Meni su rekli, kaže, ovu sezonu ne zovemo VIP, nego sezona lepih tela u Survivoru. Kao što vidiš. To je meni kompliment. Vama to vidiš. Hvala, ne govorim s obzirom na godine, hvala. Dobro što ne možete imati preko 30, tako? Pa nešto, malo. A, dobro, ne bitno sad, da. Pomešali su takmičari iz Hrvatske i Srbije. I to bi moglo bude prvo pitanje, eto, kako je to bilo tamo? I Makedonija. I Makedonije, to mi nisu javili. Nije zaboravio Makedonce uvijek. Navike iz stare Jugoslavije. Meni se čudi da ti nisi zaboravio Hrvate. Ja zaboravio Hrvate. Kako, ja Hrvate obožavam. Pa znam, super što ono su. E, ja da sam išao tamo, znaš koliko vas bi preživjelo? Ne, jako malo. E, odmah, čovjek. Šalim se, naopako, naopako. Ne, ali ozbiljno, kako ste se osjećali? U Hrvatskoj nije bio Survivor ovakav, je li tako? Bilo ništa? Nije bio nikad ovako, ovako, u izdanju, baš ovako, sve profesionalno odrađeno. Pa mogu reći da je bilo super, evo, živi jesmo. Sad zdravi, manje više. Ovo nema veze sa Survivorom, moja noga. Ne znam, ima se Survivorom s neke drugi stvari. Pa ništa, privatna povreda. Privatna povreda. A zadnji put kada vam bila Severina i ona imala problem s nogom, to sam gledala. Morala sam znati kome idem u goste, pa sam se prepala. Imala je Severina i fibricu isto tada. A jel? Da, da. I nogu i fibricu. Posao s to u drugom stanju, tako da... Nikad se ne zna šta ovo je mislio da... Da se meni može pogoditi samo sa mojom čeri, što je bilo divno. Pa, dobro, eto, vi recite. Što ste je pocrpio čarapi, šta ste? Pa tako, inače, volim da... Je fazo? Da, da. Nešto zbog Survivora ili... Ne, ne, već, super. I ono ću ostati u drugom stanju. To sam i ja pocepala čarape, pošto sam ostala mi dužna nešto ovaj, pa sad premijući. Šta ti ostalo dužno? A, pa gledat ćete Survivor. Nešto iz Survivora te služiš? Ja Natašu uopšte nisam prepoznao, majke je milo, toliko je smršala da... Porasla je nešto isto. Možemo da se upoznamo ako hoćeš. A ti nisi Nataša? Ja sam njena sestra, Kristina. Sad ste me lagali i nikad više ološ jedni. Šalim se, Kristina, naravno znam ko se. Stanija, tebi smo imali prilike više da vidimo na našoj televiziji. Ako se dobro srećemo u nekom solarijumu. Jako lep prilog je bio. Čitala si Dučića, da? Čitaš još uvijek. Pa kako si izdržala na ostravu bez Dučića? Pa teško. Teško bilo. I bez solarijuma, i bez šminke. Pa čime si se zanimala? Kristinom. Borbom. Borbom. Kristinom. Ja i Kristina, glavne ove fajterke tamo. Gledat ćeš, da pokušam da iskuliram. Ogine, ti mi reci, ti si ovaj... Jesam. Dobro. Je li istina to što piše na majici? Apsolutno istina. Što si ti prihvatio uopšte da učestvaš ovome, to mi reci? Da prihvatim, kako da propustim ovako nešto. Odmah. Pa kako ne, ideš na neku divnu destinaciju sa ovako divnim ljudima. I još te plate za to, nevjerovatno. Jeste se šetili goli tamo, mene to zanima uvijek prema što počne sezone. Ima gulača mi. Čujte žene. Pa dobro, onda ja najavim jedan skandalozan Hot Survivor. Hot Survivor? Što skandalozan? Gledat ćete. Kristina, šta vi... Čekaj, pričaj mi. Možda ja nisam bila u istom svojom. Čekaj, kako ste bili podeljeni, a može to sad krije? Ne. Dobro. Kristina, možda malo da... Čarape, to je to. Ne, dobro, super ti stavio. Nemoj da ti ja sad nešto... Hvala puno. Šta je tebi najteže palo tamo? Najteže? Najteže mi je palo odvojnost od ćerkice koja ima 3 godine i to je jedino što mi je teško palo, u principu. Ozbiljno, ja recimo to mogu da shvatim, ja sam roditelj i meni se čini da bih izludeo tamo zbog toga, ali je li imate neku ekstra snagu ili neki ekstra trik kako pobeđujete to? Pa ne znam, prosto ja sam negdje, morala sam se pripremiti prosto psihički na to i moja ćerkica bi svakako bila u Africi kod njene bake i deke mjesec dana zato što ih viđe samo jednom godišnje. Tako da sam isto tu situaciju imala i prošle godine jer sam je pustila sa 2 godine da ode kod bake i deke, doduše na 15 dana, ali sam to jednom već imala tu situaciju i prosto znala sam zašto radim to i... Sve ovo što sam radila. Jesi zadovoljna sad posle svega? Jako sam zadovoljna i pogotovo sam zadovoljna što sam se vratila i što sam shvatila da je prosto sve isto kao što sam ostavila, u smislu da je moj dete presrećno i da su baka i deka bili onako super, sve. I lepo je kad odeš negde pa se vratiš. Jer ljudi odu da bi se vratili. Šta tebi najteže palo? Meni? Pa... Ne znam, sve mi je najteže palo. Zar ne? Ne znam da je meni apsolutno sve najteže palo. Jesi poznao nekoga? Pa poznao sam. Nisam za ove, sa hrvatske strane sam poznao većinu ljudi, sa srpske nisam, ali sam zato upoznao sad dobro. I, znaš,
Ako ćete podeliti nešto s nama s dvojica? Ne, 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 ova majca me vriježa, me ova majca njega. Znaš ono... Pa dobro, dosta je onako način si na majca. Da. Nije takav, da je on divan momak, ja ga znam. Pa, znam ga ja. Okej. Dobro, znači nećete otkriti ko je pobedio. Dobro, to su stari ne znam. A ti već znaš, ne znaš ti? Ne znam, majke. Ja sam čude stanije. Jeste. Jeste, često, bravo. Hvala. Koliko je nagrada se zna, ne znam. Ne znamo nagrada koliko je, ne znam. Da li mislite da će ovo nekako da vam promeni život? Već mi promijenio život. Kako Survivor menja život? Jednostavno tih 40 dana u izolaciji, onako taj dodir sa samom prirodom, bez šampona, sapuna, toalet papira, četkice, zube, znači bukvalno nemamo ništa. Zvuči primamljivo. Ali zaista nemamo ništa, kosmu smo prali pepelom, zube i šta, toliko smo imali da jedemo dnevno, bili smo nervozni i tako da sve to mnogo utiče i na psihu i... Novi ljudi, ja mislim da je to ubiti što sad Stanija nabrojila, nije to baš tako strašno. Dakle, kao što su živjeli ne tako davno naši preci. Da. Smo se snalazili, higijenski uvjeti jesu bili zanimljivi, bilo je više snađi se, ali tu je radila mašta i ono što su nas učili bake, pa i prabake i tako. Puno je teže bilo se prilagoditi, bar nekima od nas govori s obzirom na meni, na moje godine. Dobro, imala sam tu jednu olakšavajuću okolnost, ali i otežavajuću to što je bilo moje dijete. Pa nekako, dosta je to... Prošle godine je bila slična situacija sa Vesnom Zmijanec i njenom čerkom. Čula sam da je nešto malo gledala. Da, to nije. Njena čerka je odustala i Vesni to teško pao. Ne, ova je moja fajterica. Znala sam ja da ona neće tako lako odustati. Dobro, li ona vama pomagala ili vi njoj? Pa to će, pustimo da se to vidi. Nego sam htjela reći, više jako je teško, zatvorena je situacija i ljudi koji sad tu sjede, najteže je nekako dijeliti isti prostor, iste probleme i upoznavati u biti sebe kroz to. I sebe i njih. I sebe i njih. I dakle, ne možete mijenjati i to je nešto što je najizazovnije, normalno, osim profesionalnog angažmana, jer ipak je bio VIP Survivor, idemo reći. Neki su ljudi realizirani, neki tek traže svoju realizaciju. Takva su otprilike bila i sredstva igre. Dakle, to je bilo po meni negdje najteži dio, jer ovo je ipak... Bake su nas učile, možemo ono u samo pomoći vidjeti pepelom se peru zubi, prekrasno su. Dosta dobro izgledaju zubi svima, by the way. Da, dobro smo ih održavali, u istinu ta higijena nije bila taka. Toliki problem, normalno, hoću reći, bila je mogućnost realizacije i međutim ovo drugo je, normalno nije bilo hrane, non stop ste upućeni jedni na druge. Specifično je to, a različiti smo ljudi. Znači, različiti... veći su problem ljudi nego higijena. To definitivno. Apsolutno. Da. I situacija, normalno, jer i sami mi sebe ne znamo u takvim situacijama. Da, I to je nešto što smo mnogi jeste rekli. Jeste iznenađivali sami sebe? O, da. Oda, publiko draga, oda. Mislim, ko je otišao na Survivor, vratio se isti, po meni nije normalan ili nije dovoljno inteligentan da nauči... Znači, nemoguće da... Nemoguće da se vratio isti kao što će otišao, to je 100% po meni. A ako je to desilo s nekim, onda stvarno što nerozumim o tom osobu. Jer stvarno upoznaš sebe na način koji nikad nisi video. Isto tako u nekim situacijama si koji nisi pomislio ćeš biti i nadam se da nećemo više biti. Tako da je zaista... Znači, dopalo on se jako... Nadam se da nećeš više nikad biti, rekao. Ne, znači, ne može niko da kaže da mu se dopalo, ali tih 40 dana jeste, zaista utiče i promeni čoveka. Dobro, kako je da je nevjerojatno iskustvo za svakog. Znate što, nažalost smo, mislim, svi izgubili malo smisla za humor, zato smo došli kod vas u emisiju. Pa ja sam nešto da vam kažem, to je mit koji vladao meni. Ali nije, gledala sam. A gledali ste, dobro, vam se izvinjam. Još jedna stvar, kako se nosite sa pritiskom medija? Pošto ja vidim da su novinari već krenuli da vas melju sve redom. Mene su najviše dirali, pošto kad sam došla sa aerodroma, majka je prvo pogledala da li sam čitava i onda je pitala, Stanija, je li istina ovaj da si bila sa tamo nekim onkom i kaže, mama, daj, molim ti se. Bože, mama, ti znaš da ja nikad s onkom u životu nisam. Nikad! Smo rekli ništa pre 25. Sad kad krenu mene medija, mislim, najviše diraju što se tiče. Pa, ko te dira, bre, razbit ćemo i sebi se. Ne znam, Boga mi Mio su nešto isto maltretirali. Moram priznat, pretpostavila sam, pa sam spremila ono, nemojte mi zamjerati, samo ste me pogledali. Postoji jedan divan način koji me nauči jedan divan režiser, Georges Paro je rekao, kad dobijem lošu kritiku, onda mi neko to već kaže od prijatelja, ja spremim te novine pa ih pročitam za 5 godina. Tako će biti sve. Dobro, okej. Ja se u svakom slučaju nadam da ćemo zaista imati uzbudljivu i dobru sezonu Survivora. Imam veliko poverenje u vas. Biće. Definitivno ovo s lepim telima je istina za početak, što je okej. Nigdje aplauza.
Zato se ovako gledaju. Nije strašno. Ne mogu da se koncentrišu. Nadam se da ću imati prilike da se vidimo opet, jer ja planiram da porazgovaram malo i sa pobednikom. Nakon što se sve to desi. Izgovarat ću. Da, okej. Na samom. Nadao sam se da ću Staniju vidjeti ponovo. Jedan ti imaš Dučića. Ja umem da recim Dučića. Evo, to je to, da je pa je trudno. Ne možemo sada, da budemo raspravljali o tim novinarima, bezobrazno. U svakom slučaju, želim vam svima puno sreće. Nadam se da nikome ovaj Survivor neće doneti ništa loše, jer ponekad umi to da se desi. I da ćete iz svega ovoga izaći opet tako nasmejani kao što u Survivor ulazite. Hvala vam što bili moji gosti večeras. Da. Inače, pritisak je toliki da to lepa tela da će Milan Kalinić voditi povratak u civilizaciju, a ne ja. Da, ne znam zašto sam ja ispao, nemam pojma šta je. I Antonella Blaće. Antonija Blaće. Je li Antonella ili Antonija? Antonija. Antonija Blaće. Je li nosi gaće? Ima lijepo biti. Okej. Htjeli smo, stvarno smo htjeli večeras da zovemo u goste i... Ali večerašnja epizoda je čudna. Bilo je ili da si iz kulturi ili da imaš lepo telo, tako da... Sljedeći petak 21.15 večer, Stevanom Ivanovićem, hvala puno, lako noć.